I ćao ljudi, i ja vam se opet. I danas ću da vam pokažem moje automobili, novi stil i Winnie Poohova pevojica knjige. Ove knjige su iz serijala Pevaj sa mnom i od Egmonta su. Nažalost, na ovim knjigama ne rade baterije, vidite, i prevario sam već baterije i procurele su, znači ne radi, vidite, ne radi. Ovde je zvučna knjiga sa prozorčicima, ovde je, vidite, onda ovde je kako izgleda knjiga, i evo, ovde pišu dosta informacija, ovde piše da je knjiga iz 2011. Vidite, ovde je Munja McQueen, ovde je Munja McQueen i ovaj dok, ovde, ako otvorite, ovde je onaj šlep, Mater, ja mislim da se zove. Ovde je policajac. I ovde ima i prozorčići, vidite, na primjer, ovde je vatrogasno vozilo. Kad otvorite, ovde je Munja McQueen. Onda ovde, ne znam ko je ovaj, zove se Ramon izgleda. Vidite, ima dosta stvari, ovde dobijete ovog. I ovde ima i pravi prozorčita u svakoj strani. Vidite, ovde je taj Ramon ponovo. Ovde ja mislim da je policajac. Vidite, policajac tu. Ovde je. Onda ovde neka boja. Ovde dok. Ovde što je ovom prozoru. Tu je Mate. I onda zadnja strana, vidite, otvorite ovaj prozor, ovde je Sally, a ovde je Luigi, ja mislim da se zove. I to je ta knjiga. Onda Winnie Pooh Poohova pevojica. Ni ova knjiga ne radi, već sam vam rekao, procurela baterije, pa ne rade više knjige. Ovde je, imaju par pesma, Vesela železnica, Kišna čajanka, Jesenji darovi sa Paraslina, Šumske vesti i Puova medna potraga. Ovde je isto knjiga iz 2011. Ovde je Winnie Pooh, ovde su Winnie Pooh i Tigar i ovde je pesma. I ovde je pesma. Ovde je Praslin, ovde je Tigar i Praslin. Onda ovde je Zec i Winnie Pooh se zaglavio izgleda. I onda Poova medna potraga, ovde Winnie Pooh traži med, ovaj ga pronašao. I to je to. Hvala na gledanje ovog videa, ako vam se svidao, ostavite like, share i subscribe.